Nerado se sećamo 90-ih godina prošlog veka, kada smo bili suočeni sa raspadom zemlje, ratovima i brojnim neprijatnostima na svim poljima, osim na jednom. Te ratne godine donele su nam jedan specifičan muzički žanr koji su tada mnogi osporavali i predviđali mu kratak rok trajanja. Donekle su bili i u pravu, ali kakva nam je danas muzička scena, tih veselih 90-ih se još i rado sećamo. Upravo najpopularnijim izvođačima ove dekade posvećujemo današnju desetku. Naši gosti jedva čekaju da ih upoznate. Ja sam Đole Đogani, moje zanimanje je... Koje zanimanje? Ja sam više u posljednje vreme scenarista i čovjek koji radi filmove. Šalim se. Ja sam Ivana Stamenković-Sinti, pevačica sam, model i dizajner. Ja sam Đođe Pajović, član muzičke grupe Tap 011. Meni prvo odmor na ono što smo mi radili, a to su stvarno bile vesele 90-te, jer je tada stvorena najlepša i najbolja muzika možda u posljednjih 30-40 godina. Jer to je pozitivna, lepa muzika, bez obzira na to šta su ljudi koji su etiketi ulepili za te vesele 90-te. Moja prva asocijacija na vesele 90-te je tinejdžersko moje doba i provodi sa mojim društvom, oko zgrade, pa onda prvi klubovi i sve ostalo. Svakako bi pomislio na svoj bend jer smo tada krenuli da gradimo našu muzičku karijeru, a i na ostale kolege koji su tada, ako mogu da kažem, obitavale našim muzičkim nebom. Prvo što pomislim od muzičara 90-ih, to je naravno Dr. Igi i Oči boje duge. Mislim da je ona kritikovana bez ikakvog razloga i stavili su je u koš kao da je to bila neka režimska muzika, a to nije tačno. Rađena je jedna onako muzika koja je iz srca. Što se tiče muzike, ona je uvek osporavana od strane starije generacije u određeno doba, tako da i kada su se Beatlesi pojavili, oni su bili u to vreme osporavani, kasnije su postali legende. Muzika ide napred i uvek postoje te starije generacije koje osporavaju to što rade mladi. Tada kada smo mi kretali da radimo i sve ostale naše kolege, taj neki pop dance je tada uzeo maha. Ja muziku koja se sada plasira zaista ne slušam. Čini mi se da je tada muzika, barem tekstualno, više imala smisla nego sada. Sredinom 90-ih godina dance muzika je bila već uveliko u zamahu. Tada se pojavila jedna simpatična grupa na domaćoj muzičkoj sceni koja je skrenula pažnju na sebe šaljivim tekstovima i prelepom mladom pevačicom. Grupa DAK otvara našu ovu nedeljnu listu na mestu broj 10. Grupa DAK se prvi put u javnosti pojavila 1995. godine kada se na tržištu našao njihov prvi album pod nazivom San. Grupu su činili Damir Radovićić Dača i Ksenija Pajčin. Njihov prvi veliki hit bila je pesma Dačo volim te, inače obrada popularnog svetskog hita Mr. Loverman. Prva asocijacija na Daču mi je kad je došao kod mene u plesnu školu i sa Gagijem počeo da radi koreografije iz onog vremena i bio je onako miran, povučen i jedan predivan čovek i predivno dete u to vreme. Ja odmah pomislim na Kseniju. Međutim, ona je prvo bila u Beat Streetu, pa tek onda u DAK-u. Tako da znam, pratim je od njenih početaka. Ona je bila jedna od najlepših devojaka na estradi i žao mi je što je tako završila. Pa prva asocijacija mi je da smo mi kumovi. To niste znali, ja sam ga oženio, mi smo drugari iz detinjstva. A prva asocijacija mi je njegova pesma Pedro. Bio sam u Meksiku da vidim šta ima. Nakon odlaska Ksenije Pajčin iz grupe zamenit će je Danica Bukilić-Coka, čiji boravak u grupi najviše ostaje upamćen po pesmi Pedro, obradi Madoninog hita La Isla Bonita. Coki je glas pozemljivala Marija Mihajlović. Grupa DAK trajala je do 2003. godine, a Dača danas živi u Dubaju, dok je Coka službenica u jednoj od beogradskih opština. Nijedna žurka na temu 90-ih ne može da prođe bez nekog njihovog hita. Coka je bila dobra zamena, ali za takvu jednu veličinu kao što je Ksenija Pajčin, nažalost, ne baš toliko jaka. Ali je Coka divna i ona je počela u moje plesnoj školi. Ona je imala svoju ulogu i tu ulogu je jako, jako lepo odigrala. Teško da je mogao iko da zameni Kseniju, jer ona je dan danas ostala jedna od najlepših i najzgodnijih devojaka na estradi. Poznavao sam i Kseniju i Coku, jako su po temperamentu bile slične. Mi smo imali sličnih komentara kada su Ivana i Goca krenuli u solo karijeru, pa kada su Ana i Nataša došli u band Tap 011. Imali smo utisak da su nas tada ljudi nekako bojkotovali. To je ipak ono bolje pitanje za Daču. Coka je bila dobra pevačica, ali ne znam, Ksenija je Ksenija. Coka je verovatno divna majka. Daču sam sreo pre nekoliko meseci, on se vratio iz Dubaja. Sad jedan ozbiljan čovjek onako, ali mislim da ćemo uskoro nešto da sarađujemo ponovo zajedno, da će se vratiti kao što je nekada bio onako srećen i zadovoljen. Pa uglavnom te stare izvođače viđam na snimanjima, eto tako kad je organizovana ta neka muzika 90-ih, ali generalno DAK nisam videla skoro. Coku konkretno ne znam, za Daču znam, on je 9 godina posljednjih živi u Abu Dabiju. Iako su počeli kao rap sastav, ubrzo nakon osnivanja shvatili su da će kao denseri mnogo bolje proći. I bili su potpuno u pravu. Ovo troje mladih ljudi brzo su stekli veliku popularnost i iza sebe ostavili brojne velike hitove. Oni su Beat Street, a po čemu ih najviše pamtimo, prisjećamo se na poziciji broj 9. Grupa Beat Street nastala je 1992. godine, a već 2 godine kasnije naći će se na prvom mestu svih top lista jer je njihov singl Obsesija momentalno postao omiljen. Grupu su činili Beba, Husa i Ljuba, a bend je opstao na sceni punih 8 godina. Husa je pravio velike hitove, on je bio rame uz rame tada u to vreme sa nama. Oni su jako bili dobri. Pesma Obsesija je bila njihov najveći hit po mom nekom mišljenju, ali je bilo dosta još hitova koji su oni imali. Jako veliki hit bila ta pesma, Obsesija, je li tako? Da, to je, ja mislim, bila među prvim njihovim pesmama. Pesma Obsesija od grupe Beat Street je svakako možda neka pesma koja mi je dala pečat. Znam da su imali jednu lepu, laganu pesmu, ali zaista ne mogu da se setim, ali znam da sam je rado slušao u to vreme. Obsesija, obsesam ja, noć je puna košmarave tvojih dodira. Grupa Beat Street objavila je 6 albuma, a pored Obsesije ostaće upamćeni po duetskoj numeri sa Draganom Mirković Samo jedan tren, sa kojim su u to vreme često nastupali. Husa je danas uspešan tekstopisac i oženio je Bebu, dok je Ljuba oženio također u to doba popularnu pevačicu Elu B, koju pamtimo po hitovima Kamikaza i Ajkula. Na početku su bili plesna grupa kao što smo i mi bili plesna grupa. Mi smo integralno počeli kao plesna grupa i ja sam prvi počeo zapravo sa Draganom Mirković, pa su onda oni upali kad sam ja krenuo da radim solo karijeru. Bili su i jedno i drugo, u jednoj i drugoj branši, da tako kažem, dobri. Pa u to vreme je bilo puno plesnih grupa, tako da sve te plesne grupe su inače i osnovale posle svoje grupe, svoje bendove i bavile su se i muzikom. Tada je bio taj neki street fazon tog igranja i ja mislim da su oni svi zajedno to jako dobro radili. Pa ja mislim da su podjednako bili dobri u jednom i u drugom segmentu, jer to isto može da se postavi pitanje i za Đoganija, da li je bolje bio dok je igrao sa Brenom i Draganom ili kao zvezda koja je krojila svoju karijeru. Ja ih pamtim kao jednu krajnje veselu i pozitivnu družinu. Imali smo krajnje prijateljski odnos. Ima još uvijek, ja mislim, svoju plesnu grupu koja je jako, jako zanimljiva i lepa. I Beba to radi, a Husu srećem dosta puta, on je u studiju i radi muziku, jako dobru muziku. Radio je čak i jednu pesmu koja je bila jako, jako zanimljiva i dobra sa pokojnim Šabanom Šaulićem i sa Zoricom Bruslik, tako da je kao kompozitor postao ozbiljan. Ja se inače sa estradom slabo družim, ali eto, viđam ove izvođače na raznim snimanjima i mislim sve najbolje. Beba ima plesnu školu. Ja mislim da se Husa preorijentisao na narodnu muziku. Nisam još uvek bio da ga slušam, ali kažu da je dobar u tome što sada radi. Iako u ta ratna vremena nismo preterano pratili šta se dešava na muzičkoj sceni u regionu, ovaj hrvatski bend je svojim prvim velikim hitom osvojio celu bivšu Jugoslaviju. Nijedna žurka u to doba nije mogla da prođe, a da se u ponoć ne pusti baš ova pesma. Verujem da pogađate da govorimo o bendu ET koji se našao na 8. poziciji. Ja sam napravio jedan dokumentarni film u kome pričamo o početcima dance muzike na našim prostorima, naravno bez grupe ET i pesme Tek je 12 sati. Mislim da ništa se ne bi desilo na našim prostorima. Oni su prvi krenuli, to je definitivno bila pesma koja je pokrenula ceo dance na našim prostorima. Nijedna žurka nije mogla da prođe bez pesme Tek je 12 sati, tako da i u današnje vreme se ponekad pusti ta pesma i svi zaigraju i to je to. I ti u to vreme sigurno bio bez premca na Balkanu i da su vedrili, oblačili, sigurno da jesu. Ne samo pesma Tek je 12 sati, imali su oni iza sebe mnogo hitova. Bend je više nego uspešno funkcionisao do 2000. godine kada Vana otpočinje solo karijeru, a bend dobija novu pevačicu pa kasnije još jednu, ali svi su se složili da odlaskom Vane to više nije bilo to. Objavili su 7 studijskih albuma, a pamtimo ih i po pesmama Ja ti priznajem, Ne traži ljubav, Da ti nisam bila dovoljna, koje su bile daleko ispred svog vremena. Grupa ET je na neki način tada sa njenim odlaskom izgubila tu nit i taj sound, taj zvuk koji je bio na početku jako, jako bitan i zanimljiv i zapravo zbog toga su postali legende. Vana je vrhunska pevačica i teško da neko može vokalno da joj parira, tako da ne znam šta se desilo s njima kasnije, nisam pratila, ali jako dobar vokal bile. Kada je Vana otišla, oni su isto nešto pokušali slično kao i mi posle odlaska Ivane i Goce u to vreme. Kada se tako promeni pevačka struktura u nekom bendu, da publika u prvom mahu ima neku bojazan, pa samim tim, ako mogu da žargonski, onako što klinci kažu, počnu da hejtuju omiljeni bend. Mogli su oni to da nastave, da su, recimo, ih ljudi barem u tom početku malo podržali, ali mislim da su oni ubrzo prestali da se bave konkretno i ti etiketom. Tek je 12 sati stvarno najbolja pesma i to mi je ostalo u sećanju kao hit. Ne znam, Tek je 12 sati, to mi je omiljena. Mislim, svima nama to je omiljena pesma 90-ih. Pa meni je lično omiljena pesma Sve bih dala da znam. Oni su bili jedna od prvih grupa koja je na našim prostorima imala otvaračicu usta umjesto prave pevačice. Ovo je 90-ih bila uobičajena praksa da se lepe devojke lepo slikaju, a da im glas pozajmljuje studijska pevačica. Neke su do duše kasnije i propevale, poput Anabele Bukve, koja je sa svojim mužem činila popularni sastav Funky G, koji komentarišemo na mestu broj 7. Gagi Đogani i njegova tadašnja devojka, a kasnije i supruga Anabela, muzičku karijeru su započeli 1994. godine kada se na tržištu pojavio njihov prvi album pod nazivom Samo u snu. Pomenuta pesma je postala njihov najveći hit i lična karta grupe Funky G. Samo u snu je lična karta grupe Funky G i oni su time krenuli. Pored mene, koga zovu rodonačelnikom dance pokreta i muzike kod nas, tu pored mene je odmah bio i Gagi koji je pravio te velike hitove. Jeste to bio najveći hit? To bi trebalo da pitate lično Gagija i Anabelu da li je ostala ta strast i dan danas. Ne znam da li je autobiografska. Pa svakako da je pesma Samo u snu dala taj podstrek, što bi se reklo vetar u leđe grupi Funky G. Milan iz grupe Tap 011 je radio tekst za tu pesmu, tako da smo od samog starta recimo na neki način učestvovali. I dan danas je to pečat što se mene tiče, verovatno i svih grupe Funky G. Bend je doživeo veliku popularnost, pa su usledili i nastupi po diskotekama, ali na playback, jer Anabela tada nije pevala, već je glas uglavnom pozajmljivala Marija Mihajlović. Mnogo godina kasnije Anabela je propevala, pa krenula i u solo vode. Iza ovog benda ostalo je mnogo hitova, čak 13 studijskih albuma i jedan best of. Kako da ne znam, pa moj brat je mene pitao, pitao me je za saradnju sa Marijom Mihajlović. Ona je i dan danas najbolji vokal na našim prostorima. Ne znam ko je peva umjesto Anabela, ali Anabela je kasnije dokazala da ima dobar vokal, tako da je pevala sve ostale pesme. I u današnje vreme pomoć autotuna pevaju uglavnom izvođači. Mi smo bili na neki način osnivači toga da neko ko slabije peva da je na estradi. Marija Mihajlović pevala za većinu muzičkih bendova u tom trenutku. Ona u to vreme imala baš puno posla. Momci su se više odlučili u to vreme da imaju, ako mogu kažem, lepe devojke nego lepe vokale. Što se tiče konkretno naše grupe Models, mi nikada nismo krili da nemamo neke vokalne sposobnosti. Mi smo bili više show. Većina izvođača nemaju neke vokalne sposobnosti, a dobri su i izvođači i zabavljači. Ako želite da slušate operu, vi odete u operu. Ako hoćete dobru zabavu, vi dođete u klub. Ja sam bio protiv toga da Anabela peva. Kad me Gagi pitao da li, brate, šta da radim, Anabela mi govori kako treba ona da peva, da krene sa njim. On je bio u velikom nekom razmišljanju šta da radi, jer je znao da gubi u kvalitetu. I onda se on toga bojao. Rekao, ne znam, brate, guraj onako kako si krenuo. Taj tvoj uspeh treba održati. Svaka promjena je bez veze. Međutim, on imao i pritisak, vjerojatno, sa njene strane da dominira, da bude i ona bitno nešto i šta ja znam u toj celoj priči. To je onda krenulo. O Anabeli mislim sve najbolje. Sviđa mi se, prelepo izgleda za svoje godine i stvarno se super drži. A što se tiče njene karijere, ima lepih pesama i sve najbolje. Ako si iole talentovan za muziku, da vrednim radom možeš da dostigneš neke rezultate. I Anabela i Slađa mogu da rade to što rade i da su kompetentne. Zato vrednim radom i trudom mislim da sve može da se postigne. Mislio sam da nije dovoljno kvalitetna pevačica tog nivoa. Ona je bila jako lepa i zgodna žena, znači ono baš lepa. Onda ljudima to čak možda kasnije nije ni bilo toliko bitno da se Anabela pojavila i da stoji, pa neka stoji. On je vlasnik jednog od najvećih hitova 90-ih. Iako neki tvrde da ih je imao još nekoliko, veći je broj onih koji kažu da mu je to bio jedini pravi hit u karijeri. Muzička scena 90-ih ipak ne bi mogla da se zamisli bez doktora Igija, koji se našao na 6. mestu naše liste. Odlazim od tebe jer ne znam šta drugo, znam samo to da voleću te. Igor Todorović, poznatiji kao Dr. Igi, u svet muzike je kročio 95. godine kada je snimljena numera koja je obeležila celu njegovu karijeru. Pesma Oči boje duge bila je veliki hit u regionu, a ženski glas u ovoj pesmi pripada Ivani Pavlović, danas Peters. Kako da ne znam, i to isto znam. Glas je bila Ivana Pavlović. I Ivana Negativ danas. Ženski vokal u pesmi Oči boje duge je Ivana Negativ. Ona je otpevala ceo prvi album, međutim nije htjela da uđe u grupu, kako sam ja čula. Naravno, to je Ivana Peters. Ona mu je, ja mislim, otpevala možda čak i taj prvi album ceo. Nisam siguran, za pesmu Oči boje duge konkretno znam da jeste. Dr. Igi ističe da ni sam nije tada bio svestan koliko je popularan, posebno zbog toga što je za razliku od nekih kolega iz tog vremena uspeo da napuni centar Sava. Sa njim su kasnije pevale Tanja Stojmenović i Vesna Pavlović, a u diskografskom smislu iza njega je ostalo ukupno 5 studijskih albuma, od kojih je poslednji nastao 2002. godine. Doktor Igi je napravio Oči boje duge, upravo govorimo o tome. Jedna predivna balada, divna pesma gdje je pevala Ivana Pavlović. On je jako dobro znao da izabere posle drugu pevačicu. Doktor Igi je znao da izabere pesme. Prvi album Doktor Igi je neprikosloven, što se kaže, fenomenalne pesme koje su ostale bukvalno svaka dan danas se sluša, tako da on je kralj 90-ih. On je imao te neke, ako mogu da kažem, ljubavne pesme. Uglavnom bila neka patnja, ljubavna neka emocija i nešto što svakako za mlade devojke je bilo to, nažalost, prihvatljivo. Izgleda smo nacija koja više voli da pati nego da se raduje. Ti možeš i da stojiš na bini i da samo klatiš se levo-desno i da repuješ nešto. Ti kada njega gledaš, on se nije kretao. I imao je neki specifičan, drugačiji rep od svih nas. On je išao ravno, znači ono da-da-dig-da-da-da-da-da-da-da-da-da-da. Pesma je hit kad je jednostavna. Ako je malo zakukuljiš, zamumuljiš, nekako ljudi ne vole. Ako je to bilo hit 90-ih i danas je hit, onda je Doktor Igi hit. Retko kada izda album ima sve hitove, znači on je bukvalno na tom albumu imao sve do jedne pesme hit. Kad kažemo par hitova, on ih je imao sigurno 10-ak, to je dobra osnova za jedan koncert. Njega su ljudi više procenjivali po toj pesmi samo Oči boje duge, a svakako da je on imao dosta dobrih pesama u to vreme. Bila je organizovana u areni ogroman koncert gde smo svi mi nastupali i bilo je puno, fenomenalno, ljudi su se stvarno dobro proveli i moglo bi tako nešto da se ponovi kad prođe korona. Doktor Igi nije samo sa par hitova napunio Sava centar, on je imao mnogo hitova. Vesele 90-te u poslednje vreme doživljavaju neku vrstu renesanse, pa smo želeli da čujemo od naših sugrađana po kome oni pamte muziku iz ovog perioda. Neke od odgovora koje smo zabeležili gledate u rubrici Reč naroda. Ne slušam, kažem, inače slabiju nešto muziku u posljednje vreme. Tek ponekad. Samo strano. Nemam neko mišljenje, ne slušam. Zašto volim? Dobra je muzika bila, šta? Tad je došlo do, kako da kažem, naboja svega i svačega i jednostavno nije moglo da se, svako ima neki svoj stil, nije moglo da se nađe neki pravac kod nas, sve je bilo nekako pomešano. Pričamo na domaćoj ili strani? Beat Street. Za period u kome je bilo je super, mislim u smislu zezanja i žurke. Red Hot Chili Peppers. Tap 011, ja sam barovsko dete, volim tako nešto. Ovaj nesuđeni fudbaler u muziku je ušao na nagovor nekoliko svojih prijatelja i u njoj ostao do današnjeg dana. Njegov boravak u bendu bio je kratkog daha, pa je brzo završio u solo vodama. Brzinom od 200 na sat na peto mesto naše liste stiže Ivan Gavrilović. Ivan Gavrilović je muzičku karijeru otpočeo u grupi Funky House Band sa kojim je 1992. godine snimio i prvi album sa koga su se izdvojile pesme Dani za plakanje, Ribe da brže mrdaju guze, Gangster za ljubav, Giljam Dade i Majmune. Ubrzo Ivan napušta bend i kreće u solo vode. Ivan i Boda, znači to su bili glavni vokali grupe Funky House Band, oni su došli do mene u plesnu školu. Tu sam ja prvi put video Ivana Gavrilovića, malog jednog dečaka koji čak mi je pre mesec dana na snimanju rekao toliko se plašio mene da nije smeo da mi prilazi. Znam sve pesme Funky House Banda, kasnije on napravio i dobru solo karijeru. Sećam se i grupe Funky House Band. Mislim da su bili Ivan Boda i imenjak moj Đole. I onda su se oni kasnije razišli, Ivan je krenuo u tu solo karijeru. Ali Ivan obitava na ovoj sceni već dugo godina. Ja mislim da je to isključio zbog toga što je onako po prirodi jedan jako dobar veseljak. Ja recimo tu pesmu 200 na sat ne bi stavio u red dance muzike. Ivan Gavrilović i Željko Šašić su bili turbo folk. I oni su zapravo rodonačelnici turbo folka. Ne negativnog, nego lepog. Pa što se tiče toga da je 90-ih bilo 200 na sat, nije ni u današnje vreme ništa sporije. Tako da možda smo sad prevazišli kakvih 200 na sat. Možda je sad još brže vreme nego što je bilo. Nova revolucionarna muzika. Baš mi je skoro jedan drugar poslao snimak kako njegova dva sina od 7-8 godina igraju s pesmu 200 na sat. Nisam verovao da to ljudi i dalje puštaju. Ivan je odmah kasnije napravio i ove druge pesme koje nisu u turbo folk fazonu. Dejan Milićević je u to vrijeme radio sve spotove, tako da je bio što se tiče tog vizualnog efekta kralj u to vrijeme. Svi smo mi išli da nam on radi fotografije i spotove. Sigurno nešto što će Ivanu ostati za života. Bilo je inovantno u tom trenutku i zato je verovatno imalo tako dobar prolaz. Pa ne znam puno o privatnom životu Ivana Gavrilovića i njegove veze s Marijom Milošević, tako da ne znam šta bih rekla na to jer stvarno nisam upućena u te stvari koje su se dešavale u njihovom ljubavnom životu. Ja sam kasnije čuo da je postojala, da su oni bili u nekoj vezi. To vreme kada se to dešavalo, kada su oni bili u vezi, to niko nije znao. Možda mu je u početku to bilo od neke pomoći, ali znam dosta nekih situacija gde mu je to preselo. Bili su mi onako zanimljiv kao par, pošto su mi potpuno dve različite osobe. Mislim, imao sam prilike da upoznam i Mariju, zato što je ona tada držala radio Košava, na kome smo mi bili često gosti. Počeli su kao plesna grupa koja je u to doba nastupala sa našim najpopularnijim izvođačima poput Lepe Brene. Zatim su odlučili da krenu i korak dalje i tako su se našli u dance muzici. Bili su jedan od najatraktivnijih bendova u to vreme sa najpopularnijim pesmama i uvek odličnim koreografijama. Oni su Đogani Fantastiko, a o njima pričamo na poziciji broj 4. Đole Đogani je 1980. godine predstavljao Jugoslaviju na svetskom prvenstvu u diskoplesu u Londonu i tamo osvojio 7. mesto. Tada počinje njegov uspon kao plesača. Zatim osniva plesnu grupu Đogani Fantastiko, a 1993. godine postaju muzička grupa, objavivši prvi studijski album pod nazivom Storm. Bio sam prvak Evrope i vice šampion sveta u plesu. Ja sam otišao u Italiju da radim u onoj grupi Show Fantastiko i tamo sam pravio baš onako dobre koreografije. Učio sam mnogo toga. Đogani, on je bio prvak u plesu, ne samo kod nas, nego i u inostranstvu, tako da on je važio za najboljeg plesača na našim prostorima. Đogani Fantastiko je sigurno nešto što je trebalo da se desi našoj muzici. Oni su se prvi kao sa tog dance benda prebacili u muzičke vode. Oni su imali fantastične koreografije. I negdje tamo 88. 89. me zove Raka Đokić, pokojni koji vodio, stvorio Lepu Brenu i ja onda krećem, dolazim da radim film sa Lepom Brenom i tu onda kreće sve. I onda radići sa Lepom Brenom, sa Draganom Mirkovićem, sa Vesnom Zmijana, sa mnogim tada velikim zvezdama, dobijem ideju da mi moramo da radimo svoj album. I onda napravim svoje pesme i krenemo. I onda kad smo krenuli, to ne može da se zaustavi, to je bilo uragan. Ne bi pravio nikakvu razliku, ja bi samo napravio vremensku razliku. Kada sam bio sa Slađom, mi smo bili prvo plesna grupa, kasnije vokalno plesna grupa i pravili ogromne hitove, idemo na Mars, leto je, skači. Negde se to potrošilo 2000. godine, potrošilo se to. Onda da bi sad krenula neka druga priča i da bila ta neka nova priča, pojavila mi se Vesna. Kada je Vesna došla, ja sam onda krenuo sa novom pričom. Znači, krenuo sam sa više pop dance i išao sam na ove Srceparajuće balade, jer je njen senzibilitet tražio upravo to. Slađa je bila bolja kao igračica, a sa Vesnom dobijam jednu drugu priču. Išao sam na balade i išao sam na ove šaljive pesme koje su bile prepoznatljive za Đoganija. Ja sam emotivnije vezana za Đogani koji je bio sa Slađom, zato što uz njih sam odrastala. Kad kažem Đogani, onda mislim na Slađu i na Đoleta. Mislim da su njih dve potpuno različite. Pevaju drugačije vrste muzike. Dok je Slađa bila, Đogani je više bio dance band. Sada onako koketiraju malo i sa narodnom muzikom. Na početku sam napravio onu pesmu Čekam te kod kolima. Ta pesma je nastala na osnovu svih mojih takozvanih, hajde kažem, bisera. Zar ti mala ne znaš ko sam ja, dođite svi kod Đoganija i tako to. Poznajem Đogani, on to sve super vodi i stvarno njemu kapa dole. Nema problem da promeni pravac muzike po tom pitanju, a dobro se snalaze u svim tim pravcima. Omiljena pesma grupe Idemo na Mars. Nisam od onih koji kaže, sve moje pesme su moja deca. Imam negde oko 170 pesama, nemam 170 dece. Nije ona lična karta što ti kažeš Idemo na Mars sa Slađom i Leto je. Drugi taj moj početak sa Vesnom, to su mi bile pesme, recimo Znam ja, ta balada, Hej Tugo moja koja je u Balkan bitu. Pa sam onda krenuo sa Miletom Kitićem na te duete šaljive, Nema više cile mile, stigo mile, ovo. Omiljena pesma Đoganija. Leto je ili Idemo na Mars? Mislim, zavisi kako, ali Leto je mi je omiljen. Gledate desetku posvećenu muzici veselih 90-ih. Na mesto broj 10 prisetili smo se benda DAK. 9. mesto zauzela je grupa Beat Street. Na 8. mestu bili su ET ili ti Electro Team. Mesto broj 7 zauzela je grupa Funky G. Na 6. mestu našao se Dr. Igi. Na poziciji broj 5 bio je Ivan Gavrilović. Ovaj odlični muzičar, danas i muzički producent, karijeru je započeo početkom 90-ih godina osnivanjem benda u kojem je bio i autor pesama i pevač. Zvali su ih Denis i Denis 90-ih, a iza njih su ostali brojni hitovi, dve ljubavne priče u grupi i dva rastanka. Grupa Mobi Dik našla se na 3. mestu naše liste. Srđan Čolić, kasnije poznat kao Srđan Mobi Dik, ozbiljnije je počeo da se bavi muzikom 92. godine, a 2 godine kasnije na tržištu se pojavio prvi album grupe Mobi Dik pod nazivom Kreni. Pored Srđana, u grupi je tada bila Ana Stanić, koja je tu ostala pune 3 godine. Srđan je bio jedan od najboljih muzičara tog vremena i ne samo muzičara, on se razume i u tehniku i uvek je imao negdje skoro najbolji studio. Meni su pesme 90-ih jako drage, tako da ne mogu sad da izdvojim da je baš on bio najbolji autor u to vreme. Obožavam i njegove pesme, ali i ove ostale su bile fenomenalne. Svakako da je on bio najkompetentniji u to vreme, muzički najpotkovaniji od svih nas. Kompletan i autor, da je radio i muziku i produkciju. Većina muzičara iz tog vremena, iz tog perioda je u muziku, ako mogu kažem, ušlo potpuno slučajno. A Srđan je to uradio smerno, zato što je, kažem, muzika. Pa mislim da je Ana, onaj početak njihovog uspeha i taj neki opus njihovih pesama, to mi je nekako Mobi Dik, onaj pravi, snažan i dobar. Uvijek sam emotivnije vezana za prve pevačice koje su bile u postavi, jer kad dođe do izmene kasnije, to onako malo čudno je da prihvatiš. Kad kažeš Mobi Dik, onda ja se setim Ane Stanić koja je tu i to je to. Ja ću uvek reći da mi je Ana Stanić kao i ko Tap 011, zato što su to neki počeci i uvek je to na neki način upečatljivije. Pa ono što je bio veliki hit, Kralj kokaina, to mi je nekako ostalo u sećanju i to je onda hit. Kralj kokaina, omiljena. u stratosferu poslala pesma Kralj kokaina, ali imali su oni dobrih pesama u to vreme. Njegovu muziku su svi voleli. Bila je drugačija od one koja je u njegovo vreme bila najpopularnija, ali to joj nije oduzelo na značaju. On je bio jedan od prvih hip-hopera i repera na našim prostorima. Miljenik publike, posebno njenog ženskog dela, ali nas je, nažalost, pre nekoliko godina napustio. On je Dalibor Andonov Gru i njemu posvećujemo vicešampionsku poziciju. Dalibor Andonov Gru bio je predvodnik novonastale hip-hop scene u Srbiji 90-ih, koji su tada činili Sija, Who is the Best, Montenegrsi i drugi. Njegov prvi album iz 95. godine pod nazivom Da li imaš pravo postao je komercijalno najuspešniji rap album u Srbiji ikada. Kad se on pojavio, on je bio potpuno drugačiji od svega što je bilo kod nas. Bili su tu još neki klinci koji su u to vreme nešto repovali. Pojavio se Gru koji je pravi reper. I u izrazu, i u ponašanju, i u dikciji koja je bila jako bitna. Oblačenje njegovo je bilo fenomenalno. Znači ono kada je došao neko iz Amerike i došao kod nas u Srbiji. Bio je fenomenalan je bio. On je bio reper, mislim, on je bio pravi reper i osnivač repa kod nas u Beogradu, tako da on je prvi počeo sa videospotovima sa devojkama, tako da je to bio ogroman boom. Ja kad sam se pojavila prvi put kod njega u spotu imala sam samo 15 godina i to je bio haos, zato što tu je bio telefon koji je fiktivno samo bio u spotu. Svi živi su mislili da je to stvarno, pa su zvali te brojeve, uznemiravali ljude, pa su onda morali da cenzurišu te brojeve i to je stvarno bio haos kad se on pojavio. Mi smo svi bili s jedne strane, zvali su nas denseri, oni su bili reperi. Gru je stvarno fascinantan momak bio i te pesme koje je radio i on je krenuo sa tim spotovima, sa obnaženim manekenkama u to vreme, što je sigurno bilo revolucionarno. Nažalost, dečko je nastradao, ali te njegove pesme će sigurno zauvek da žive. On je definitivno začetnik hip-hopa. Da, on je bio začetnik hip-hopa, repa i svega ostalog. Pa ne bi mogo tu da se složim. Nas trojica smo imali grupu Tapiri, mi smo počeli kao rap band. Zvanično prva rap ploča koja je izdata od grupe Tapiri. Gru je svakako nešto što je najpoznatije u tom hip-hopu. Meni je uvek veže se nekako za te prve koji postanu veliki hit, pa bit ću tu. Biću tu, naravno, zato što sam u spotu kod njega. Sviđa mi se ovo što su imali sa ovom reggae grupom. To je pokazao tek onda viši nivo. Ne samo da je on običan reper, nego da se razume u kvalitet muzike. Petak je onako i sigurno po meni njegov pečat. Trebala sam da se pojavim kod njega u spotu i mama kad je čula pesmu rekla mi je da neću moći da uđem u kuću ako budem snimala taj spot. Da sam znao da ćeš ovakva pitanja da mi postavljaš, prošao bi kroz hronologiju svih kolega. Počeli su kao reperi. Poželeli promenu, našli odlične ženske vokale za svoju grupu i ostali bend koji je prva asocijacija na vesele 90-te. Ova tri momka i dve devojke nisu znali za promašaj kada su hitovi u pitanju, a nizali su ih pune 4 godine. Na prvom mestu naše liste potpuno zasluženo našla se grupa Tap 011. Počeli su kao 3 repera, našli još 2 sjajne pevačice i postali petorka koja je harala muzičkom scenom u drugoj polovini 90-ih. Milan Bojanić, Đorđe Pajović Đole, Petar Stupar Pera, Ivana Pavlović Peters i Goca Tržan činili su band Tap 011, koji je svoj prvi album snimio 95. godine. grupa Tap 011 je sigurno band koji je obeležio nekako muzičku scenu 90-ih. Ako su nas vrstavali u dansere i u pop bendove, mi smo prvi band od tih dance bendova koji je krenuo da radi svoje svirke uživo. Uvek smo imali band koji nas je pratio jer smo mogli to da radimo obzirom da smo imali dva savršena ženska vokala. Meni je grupa Tap 011 predivna grupa koja je imala dve najjače pevačice, da kažem, tog vremena, a da su se slikale. Ove druge se nisu slikale, bile su super. Ja Tap 011 i isto ih obožavam. Bili su fenomenalna grupa i Ivana Negativ je jedan od naših najboljih vokala. Volim sve njihove pesme i zaista su bili fenomenalni. Bili su u grupi tri ludaka tog vremena i oni su bili veoma atraktivni, dobri, kvalitetni. A oni su bili ti koji su uživo izvodili program i to je njima diglo taj nivo respekta. Zato su bili broj 1. Uvijek su bile šaljive pesme, onda je Mila napravio i bundu i gaće. Da se nije pevalo samo o ljubavi, o sreći, nego ima malo zezanja. Sigurno je da smo pečat tih 90-ih godina. To nas je možda i povuklo da sad, recimo, nekim novim klincima pokažemo da je i tada postojala muzika i da je po meni bila ono šta više i kvalitetnije. Sve će to samo proći, mašta. Tapovci su u prvobitnom sastavu snimili 4 albuma, a nakon Gocinog i Ivaninog odlaska u bend dolaze Nataša Guberinić i Ana Štajdohar. Ipak hitovi koji su nastali dok su Ivana i Goca bile u grupi pamte se i danas i mnogi tvrde da se takav spoj glasova više nikada neće desiti. Pekara, Bunda, Jeti Šumadinac, Okreni 95, 100 dana u mesecu samo su neki od naslova koji se i dalje slušaju, a Tapovci su sada ponovo sa nama. Shvatio sam da poseb nas i ti. Svaki naš dan novi bio je svet i svaki naš korov je postao cvet. Ta simbioza njihova dva vokala, to je ono što bi se reklo ono melem za uši. Mi smo nekako ono imali baš mnogo sreće po svim tim pitanjima. Svi smo beogradska deca, svi smo 1974. godište. Detinjstva su nas vezivala, nas trojica smo išli zajedno u školu, živjeli smo u istom kraju. Ivana i Goca su zajedno išle u osnovnu školu, živjele su u istom kraju. Što se tiče njihovih glasova od Ivane i Goce, jeste istina da je to bila fenomenalna kombinacija i neponovljiva. Ja mislim da ne. Mislim da su kasnije pokušali još da... Imali su one još dve neke pevačice. Pokušali su, ali to nije bilo to više. Omiljena pesma, pa ima ih stvarno dosta. Ne bi sada nabrajam ono, ali stvarno dosta njihovih pesama su prelepe. Recimo mogu da kažem Lesi je naša najomiljenija pesma. Imamo ideju da uradimo kao tu neku novu pesmu još od 2011. godine posle tog koncerta u Areni. Sada smo izbacili tu jednu novu pesmu, imamo još jedno 3-4 u tim nekim fazama. Želimo da se bavimo muzikom, mislimo da ima dosta prostora i da ima dosta ljudi koji bi volili da čuju ponovo Tap 011. Veruj mi, ima ih jedno 5-6, ali imena ne mogu da ti kažem, nazive zapravo tih pesama. Bundu sam zapamtio. Drago mi je što su se Tap 011 ponovo okupili i što će probati da ponovo svoju karijeru kako su imali. Ne, nisam čuo do sada, ali kasnije ću da slušam. Možda bi dodao eventualno još nekoga, ali svakako da svi ovi bendovi ili solisti koji su nabrojani su bili jako prepoznatljivi u tom vremenu. To su aktuelni izvođači koji su bili aktuelnih tih godina i slažem se. Možda sam ja u ovom vremenskom periodu nekoga izostavio. Ima onih koji su napravili po jedan hit pa su nestali i oni su jako bitni, tipa kao grupa Energija, pa grupa Dobar loš zao. Da li ste vi čuli za pesmu Samo želim da znam da li ćeš ostati sam? To je možda jedan od najvećih hitova tog vremena. Samo želim da znam Ovo je bila jedna od onih emisija kada nam je 10 pozicija malo da smestimo sve kojima je mesto na našoj listi. Brojni su izvođači koji nedostaju, poput Kneza, Gale, LB, Bifrija ili grupa Twins, Dobar loš zao, Dimank i mnogi drugi koji su ružne 90. godine bojili veselim tonovima. Hvala im na dobroj muzici, a vama hvala što ste pratili još jednu desetku. Sve najbolje!